Ja sam ostao dužan tvoje fotografije. Nismo ih pustili. Ako radi Miš, molim vas, Uroše, klik, pa da vidimo fotke. Ovo su Anine fotke. O, to smo brat i ja, da. Ti si iza, brat je ispred, jel' tako? Da. Imate ovo heklano fenomenalno džemperčiće. Koje ovo godina, otprilike, znači koliko imaš godina? Ovo je 75, ovo je verovatno oko 80. To je godina frizure koja se zvala noša. To su svi prošli. Pa jeste. Svi smo bili žrtve toga. Pa ovo je malo čak i hipio. Ovo će se vrati u modu, ako se već nije vraćalo ovi džemperčići. Pa da, ja čuvam taj džemper. Da, vidi, zavesa, svi su imali sviče zavese. Šta je ovo? Pa tu ja čitam novine, već tad sam bila zainteresovana za politiku i dnevno-političke događaje, tako da... A ja sam od dede naučio unazad da čitam novine. Majke, imam sport pa umrlice, tako sam i ja išao, pa na kraju završimo vama. Ali ja veze, vidiš kontra. Evo, to smo brat i ja sa mamom. Tako da to su ti tepisi. Ne, ne, ali tača, to je ta estetika, to je to vreme, fenomenalno. Da, i moj brat u helankama, u ovim hula hopima, to je samo da mogu da ga zezam posle godinama. Ne, imam ja isto, ja imam gore. Godinama nakon ove emisije. Ne, ja imam gore. E, a reci mi, kakvi si odnosima s bratom? Super, da. Pa da, ali mi smo to je razlika među nama, samo 15 meseci, tako da smo tu... Skroz odrasli zajedno. Pa da, tako reći ste iz... Da. Viš kako je to dobro. Hvala vam fotografijama, ovo je stvarno bilo lepo videti.